Slušajte Radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2-653-760. Pozivni za Beograd 011. Dobar dan, poštovani slušaoci. Vi slušate emisiju Horizont događaja, naravno Radio 2M. Ja sam Olivera Manojlović-Štrbac, emisija Srbija na vezi. Četvrtak, sredina nedelje, radni dan, što bi rekli, i mnogo nekakvih tema za razgovor, mnogo nekakvih i povoda da eto, prosto popričam u narednih sat vremena ili skoro dva sata sa mojim današnjim gostom. U pitanju je jedan mladi gospodin, Stevan Damjanović, inače pravnik po struci, i da naglasim za sve one koji su upoznati sa prethodnim radom mene i Milana Milenkovića, naš kolega sa Radija Fokus. Stevane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Olivera, pozdrav vama i vašim slušalcima i hvala na pozivu. Da, i evo za početak da te pitam, kako je opet biti u studiju? Jel ti prija? Pa onako, vratile su se neke emocije. Jel da? Da, prija nam. Jeste. Ume ovaj posao da deluje fino na čoveka. Svakako, deluje na čoveka kao neka zaraza, kao nekakva zavisnost. Da. Evo, prosto, kao što rekoh i za slušalce i za nas ovde, mnogo tema oko nas, mnogo nekakvih nelegalnosti, nepravilnosti. Evo, imamo sada priliku da se upoznamo sa novim ministrima. Vlada je konačno skrojena, čini mi se nepunih mesec dana je u pitanju. Reforma pravosuđa je tema koja kod nas, ja mislim, već 20 godina stoji onako kao nekakav mračni, tamni oblak. Da. Ništa se tu nešto značajno nije promenilo, čini mi se, laički posmatrano, obzirom da nisam pravnik, ne deluje mi da je pravosudni sistem uopšte reformisan, makar ne u onim, na onim ključnim mestima gde bi to trebalo da se dešava. Samo je napravljena nova pometnja sa reformom pravosuđa. Kako ti možeš da proceniš, recimo, rad bivšeg ministra Selakovića i šta možemo da očekujemo u tom smislu od nove ministarke, od Nele Kuburović? Jel osjećaš da bi moglo da bude nekog napretka? Znači, evo, sad ste tu postavili par pitanja, pa da krenemo redom. Neko moje lično zapažanje, naravno, i građani koji žele, znači, da im je pravda dostupna, oni očekuju, naravno, od pravnog sistema, jer to je osnov svake savremene države. Pristup na brzo i kvalitetno suđenje i da se završi postupak u najkraćem roku. Mi to nismo imali u prethodnom periodu, ne možemo reći ni da je Selaković zatekao sjajno stanje, pa da ga je on pokvario. On je naravno zatekao očajno stanje koje je produkt još bivšeg vremena, ali ništa nije uradio u svom prethodnom periodu, prethodne 4 godine, ako se ne varam, on je ministar pravde od 2012. godine, i na tom nekom, to najviše što boli ljude, to su dugi procesi, da se radi na ubrzenju procesa. Čak imamo i neke zakonske odredbe koje su govorili da se u apelaciji kad dođe predmet da se odruči u roku od 9 meseci, čak se ni to nije poštovalo, gde smo imali onaj prethodni zakon o radu da radni spor traje 6 meseci i to se u to vreme nije poštovalo, pa je zato i donet ovaj novi zakon o radu iz 2014. godine koje je to zanemario. Znači, imamo i dalje te procese koje traju godinama, imamo veliki broj pritužbi sudu u Strasburu, to jest prestavki, gde građani sve više su izgubili poverenje u domaće pravosuđe, traže pravdu pred međunarodnim sudom, to jest podnose prestavke u Strasburu, gde smo jedna od država u Evropi sa najviše prestavki sudu u Strasburu. Naravno, imamo i ustavne žalbe, jer da bi se građan obratio sudu u Strasburu, mora da istrpi sva pravna sredstva u domaćem pravnom sistemu. Imamo veliki broj ustavnih žalbi koje dosta dugo vremena čekaju. Naravno, imamo i dosta ustavnih žalbi koje vidimo iz sami mi, koje su pod pritiskom vlasti produžene još više, kako
se u nekim pravnim pitanjima ne bi ni Ustavni sud ni ne bi zauzeo stanovištvo. Evo recimo, sad si pomenuo da dosta predmeta na kraju završi na sudu u Strasburu. Negde se kaže da su te presude suda u Strasburu ipak obavezujuće za državu. Koliko mi uopšte postupamo na osnovu, dakle, preporuka Strasbura u tom smislu tih presuda iz Strasbura? Pa, to u kojoj meri? U kojoj meri? Znači, postoji mehanizam, naravno, da se izvrši u domaćem zakonodavstvu presuda suda u Strasburu. Sad, u kojoj meri, ja mislim da je to dobro, svi koji su dobili mogu da izvrše ovde presudu, to je obavezujuće za sve države, ali ako država bi odbijala da izvrši presudu suda u Strasburu, to bi nanosilo i određene konsekvence, mislim, međunarodnog ugleda države. A samim tim činom, gde ja mislim da smo imali oko 10.000 predstavki suda u Strasburu, samo to govori da nešto u domaćem pravnom sistemu ne valja. To da će se zvati osnovni ili opštinski sud, da li će se zvati viši sud ili neko drugo ime, to i nije toliko bitno. Bitno je samo da građani, da se taj postupak koji počne, da se završi u što kraćem roku, jer sve što duže traje, to su veća finansijska sredstva, a znamo da su i takse mnogo velike. Takođe, veliki je problem, otežava pristup sudu i mnogo velike takse, da se mnogi građani i odustanu od tužbi, jer nemaju novca za takse. Evo recimo, hajde sada da uđemo u suštinu problema. Šta je to što predstavlja najveći problem kad je naše pravosuđe u pitanju? Da li su to, dakle, neka sistemska rešenja u pogledu samog sudskog postupka, parničnog postupka i tako dalje, ili je u pitanju to što ne ima nedovoljan broj sudija, ili je u pitanju to što ima veliki broj predmeta, da li su u pitanju te procedure koje otežu donošenje sudskih presuda? Šta je to što je ključno, što mora da se izmeni da bi ovo brže funkcionisalo? Prosto, mi imamo i taj problem, dakle, ne samo što su naši građani nezadovoljni, ovde su nezadovoljni ljudi koji po principu međunarodnog privatnog ili međunarodnog javnog prava nastupaju pred našim sudovima. Dakle, svi čekaju jako dugo, investitori, poverioci i tako dalje, svi ovde čekaju dugo. A kao što ste vi rekli u Rivera, naravno da je problem sistemski. Nema dovoljno sudija, nema dovoljno osoblja u sudovima. Imamo, kada završi neko pravni fakultet, to mora da volontira u sudu 2 godine da bi posle polagao pravosudni. Rade za džabe 2 godine. To se vidi, znači, ako je neko radi za džabe, neće on želiti da taj posao odradi toliko kvalitetno, odnosno da je plaćen. Niske su plate u sudstvu. Imamo da primaju po 30 i nešto hiljada. Naravno, sudije malo više primaju oko 100 i nešto hiljada, ali to je s obzirom ako sudite teška krivična dela, da vam je, tako reći, glava u torbi, to je veoma nisko primanje. Tako da, naravno, da najviše boli građane to što se ne donese presuda u nekom razumnom roku, što naravno da je glavni problem. Kad imamo, ja sam imao prilike da pričam sa sudijama, i kad im ja kažem šta je tu glavni problem, kaže, verujte mi, ja imam 300 predmeta. Ja, jedan sudija, imam 300 predmeta koji se stara. I ja sad, kad mi dođe stranka, ja tek mogu sledeće ročište zakažem za 8 do 10 meseci. I ja ne mogu kvalitetno da se posvetim nijednom postupku. Da, i evo recimo, imali smo skoro i jedan dokument, dakle, iz maja ove godine, to su, dakle, izveštaj je sačinio Savet za borbu protiv korupcije, to je u stvari izveštaj o stanju u pravosuđu i recimo taj izveštaj se sastoji iz 3 stavke, jedno su primjeri uticaja političara na pravosuđe, drugo je slučaj sudije Vučinića i treći slučaj gospodina Andreja Vučića i tako dalje. Takođe se tu navodi da čak 80% građana ne veruje da je pravosuđe, slobodno od politike. I prosto tada je jedna od vesti bila da vlada nije prihvatila primetbu saveta da se prestane sa kršenjem pretpostavke nevinosti od strane premijera i drugih političara, zbog čega je savjet i dalje nastavio da prati istupanje članova vlade u medijima kako bi se utvrdilo da li je kršenje pretpostavke nevinosti manje nego ranije. I to se često dešava kod nas, recimo to prosto da se izbegne prezumpcija nevinosti. Mi smo
skloni, ovako da. Generalno kao mentalitet, kao narod, da nekoga okrivimo, da nekoga putem medijskog linča automatski proglasimo krivim, a premda krivica nije ni dokazana, jel? Koliko je to zastupljeno u pravosuđu i koliko politika, po tvojom mišljenju, ima uticaja na pravosuđu? Pa sigurno da jeste. Ako pogledamo neke procese gde smo imali situacije da su se desile teški zločini i naravno u prethodne 2-3 godine baš, koji su potresli celu Srbiju, i naravno da želimo da se te ubice adekvatno kazne. Ali ako ministar pravde kaže da je taj kriv, kako onda, a njemu tek prestoji postupak. Kako on u tom postupku da se odbrani? To je nemoguće. To je nemoguće. Imali smo to da ministar pravde izađe, on je pao na poligraf. Pao je na poligraf, a poligraf nije materijalno sredstvo u krivičnom postupku. Nikakav dokaz. Ne može se na osnovu poligrafa zasnovati odluka. Što je neko pao na poligraf. Dobro, a recimo ako poligraf nije nekakav ključni dokaz u postupku, koje sve procedure mora taj postupak tužilaštva da obuhvati da bi nešto zaista nosilo težinu u smislu... Pa mora kvalitetno da se naravno tužilačka istraga sprovede, će da se utvrde dokazi na osnovu koga se prvo donosi naredba o zadržavanju, pa se donosi, podiže optužnica, pa se tu menja i status od optuženog do osumnjičenog preko okrivljenog do na kraju osuđenog. Naravno da se tu je svako stupa u postupak sa pretpostavkom nevinosti, kao što ste vi rekli. I niko ne može da bude osuđen za ono delo koje po zakonu nije propisano kao krivično delo i bez sudskog postupka. Ali ako je već neko putem medije, ja znamo da su medije vrlo jako sredstvo u današnje vreme. Ako je neko već putem medija, putem novina koji stalno pričaju da je taj kriv, kako se onda se obrani u postupku? Mislim, nemoguće. Čini se da se na taj način preko tih nekakvih političkih izjava i medijskih natpisa vrši izvestan pritisak i na sudije i na celo pravosuđe. Evo recimo ja ću samo podsjetiti neke statistike vezano za ovaj izveštaj Saveta za borbu protiv korupcije, gde se kaže da je Savet kao zabrinjavajuću činjenicu naveo to što čak i ljudi koji rade u pravosuđu smatraju da ono nije nezavisno. Recimo 25% sudija, 33% tužilaca i oko 60% advokata imaju utisak da sudije i tužioci nisu nezavisni i samostalni. Istovremeno, prema istraživanju jedne agencije, neću da je navodim, čak 80% građana ne veruje da je pravosuđe slobodno od politike i drugih interesnih uticaja. I evo samo da završim sa ovim, kaže, u izveštaju je navedeno da se Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca kao najviši organi pravosuđa ne bave zaštitom sudija i tužilaca od političara, zbog čega su oni zastrašeni. Sudija Apelacionog suda u Beogradu Miodrag Majić je rekao da su prema njegovom iskustvu u pravosuđu izraženi apatija i strah. Kao uzrok navodi to što je većini poštenih sudija svega dosta, jer znaju da ako na bilo koji način iskorače, čeka ih tabloizacija i pravljenje afera. I recimo, da li, budući da svakako imaš nameru i da se baviš advokaturom, naročito sad posle nove godine bi trebalo da kreneš u to, koliko si svestan ovih stvari i da li znaš neke konkretne primere, dobro sad ne moramo imena da navodimo, da se prosto i sami i tužioc i sudija plaše toga kakva bi bila posljedica ako postupe po zakonu, a suprotno recimo, ajde da kažem, ustaljenim medijskim natpisima ili preporuci nekog političara? Pa čuo sam neke slučajeve da je bilo pritisaka kada je jedna određena grupa ljudi da se postupi što brže u toj situaciji ili da se negde zastane sa postupkom. Takođe pričao sam sa nekim ljudima koji su pre bili sudije još i 90. godina i posle 2000. kojima se to, kao što ste vi naveli, smučilo sve to i da su se povukli sa te funkcije i bave se sad nekom skroz drugom oblašću, tako da i to jeste naravno problem, ali ono prema podeli vlasti mi znamo da se deli na zakonodavnu, izvršnu i sudsku i da je sudska skroz odvojena od zakonodavne, izvršne
i da je prema Ustavu Republike Srbije ona nezavisna, ali nažalost u praksi smo svedoci da postoji pritisak na sudije, da postoji postupci koji se u medijima već donose presude, da se izmišljaju neke priče po medijima, po tabloidima raznim, koji naravno da utiču na sam postupak i naravno da je teško onom ko se nađe ko okrivljeni da dokaže svoju nevinost, koja bi trebalo da se pretpostavlja. Meni je recimo interesantno, evo stigla nam je i poruka od Aleksandra Mihajlovića, kaže veliki pozdrav bivšim kolegama, pročitat ću prvu poruku pa ćemo da se vratimo na pitanje. Veliki pozdrav bivšim kolegama Oliveri i Stevanu, lepa i veoma aktualna tema i neka se ne završi na današnjem gostu. Naš pravosudni sistem je najveća rak rana našeg društva i generator mnogo čega lošeg, jer se nijedna reforma ne može ozbiljno sprovesti dok je pravosuđe umreženo i u organizovani kriminal i korupciju, te dok u zakonima postoje ne samo rupe, već i rupetine za manipulacije i takve greške koje su za rubriku verovali ili ne. Pozdravi svim dragim slušalcima, Aleksandar Mihajlović u potpisu. Aco, pozdravi tebi. Pozdravi me. Od nas dvoje, da. Pa eto, možda nekad opet se svi okupimo. Milan i ja smo počeli tu praksu, pa sad vidjet ćemo. Naravno i Bob Sotiro, evo da smo u toku sa porukama naših slušalaca koje pozivam također da prokomentariš ovu današnju temu ili da se uključe. Bob Sotiro iz Pariza kaže, nije ovo Pariz, ovo je ipak Srbija. Pozdrav gostu i Oliveri, jedno pitanje. Ako se javni tužioc služi kao dokazom čitanje iz zapisnika, a pored toga nema drugih dokaza, svedoka ili lekarskog overenja, kakav je to sud? To je Smejurija, mali primjer kako sudstvo funkcioniše, pozdrav. Pa dobro, jesi čuo za takav slučaj? Ako se javni tužioc služi čitanjem iz zapisnika? Nisam čuo, ali naravno postoji pravo na žalbu suprotne strane i postoji naravno i vanredni pravni lekovi. Dobro, to je samo jedan od primjera. Verujem da bi naši slušalci mogli da navedu baš mnogo takvih nekakvih nedorečenosti. Imamo naravno i što bi rekli kontradikcio i nadjekto, jel? Da. A se tako kaže? Da. Imamo naravno i loše iskustva i sa ovim međunarodnim sudovima koji smo imali prilike sa Haškim tribunalom. Ja sam čak putem medija saznao i sa jedan slučaj sudu u Strasburu gde su ljudi koji su živeli u Hrvatskoj za vreme rata, pa su izašli naravno iz svog doma i vratili su se posle 10 godina, a po nekom njihovom nekom zakonu, ako ne živiš određen period u stanu, jer verovatno je to bilo u to vreme društvena svojina, koliko sam ja shvatio iz te priče, grubiš pravo da se vratiš. I oni su se žalili naravno u Hrvatskom sudu, tamo izgubili se ceo postupak i žalili su sudu u Strasburu koji isto presudi u korist Hrvatske, tako da su tu izgubili. Naravno, evo, kad gledamo i Haški tribunal, šta se tu dešavalo za ovih 26 godina, da ima još postupci koji nisu završeni, evo, sad je bila najava i žalbe na presudu Vojislavu Šešelju, gde je tužilac tražio ponavljanje postupka i ta gore, mislim, postupak koji traje 14 godina, evo, bez pravosnažne, to jest ima prvostepena, ne postoji pravosnažna presuda, da se ponavlja koliko bi taj postupak trajao. Sigurno jedno 10 godina. Pa dobro, mislim i ljudi u Haškom tribunalu zašto sve te stvari, znaju zašto sve te stvari rade, ipak svako prolongiranje rada Haškog tribunala znači gomila administracije, duže, više plata, jel tako? Duže će biti zaposlen. Pa naravno. Ipak nisu, ne znam kolike plate su ovim pravnicima i njihovim pomoćnicima u Haškom tribunalu, ali je činjenica da je to lepo iskustvo, dobro za njihov CV, a s druge strane lepo, ne mora da traži u nacionalnom pravosuđu posao kad je već tu, gde jeste. Pa ne mora, mnogo je plaćenije. Da, nema, mislim da to nema nikakve veze sa Vojislavom Šešeljom konkretno, prosto nekom je do plate. Kao što čini mi se i većina događaja kod nas na Balkanu uopšte nema veze sa nekakvim ličnim obračunima koliko sa nekim ekonomskim interesom. I upravo u tom kontekstu, dakle, prošli smo period 90. godina, prošli smo one 2000. kada nam se sve menjalo na gore, čini mi se, i ono što je valjalo promenilo se u nekom negativnom smislu. Kada smo osetili da bismo mogli da dobijemo više prava i sloboda, posle 10 godina smo se probudili sa trećinom od onoga što smo imali. Kako sada deluje naš pravosudni sistem? Upravo što je rečeno, da li se osjeća ta sprega mafije,
na kraju krajeva i same advokatske struke, nažalost, ima i takvih primjera i politike. Pa, verovatno da ima svega pomalo, znate. Svega pomalo, da ne postoji sistem sad, kao što sam spomenuo, naravno, da sve potiče od ekonomije. Ako ne postoji ljudi koji će obaviti taj posao, nema dovoljno ljudi u sudstvu koji će obaviti taj posao. Plate su za posao koji obavljaju vrlo male, tako da ne postoji njihova neka posvećenost poslu da to obave u najkraćem roku, a imaju previše posla, a malo osobi da bi se to obavili. Evo, imali smo i svedoci smo da je bilo i napada na advokata, takođe imali smo i štrajk advokata ne tako daleko, 2014. godinu dana je ta reforma, kad je krenula baš ta reforma bivšeg ministra gospodina Selakovića, krenuo je štrajk advokata godinu dana zbog notara, zato što su prema prvostepenom zakonskom rešenju notari dobili pravo i da sastavljaju ugovore i da overavaju ugovore. A pola posla advokata se zasniva nekima na sastavljanju tih ugovora, tako da bi uzeli značajni deo doprinosa koji su želeli advokati da naplate i sve da pređe u ruke notara. Naravno da notar je neophodna institucija da postoji kako bi se sudstvo rasteretilo, ali prelaskom i sudova na notara, te nadležnost, da overavaju ugovore, da sad, mislim, još nisu počeli sa ostavinskim testamentom, ostavinom da raspravljaju, oni su značajno povećali i takse. Takse su skoro duplirane, tako da su mnogo više zarađaju. Advokati su uspeli da sačuvaju to, da oni imaju pravo da sastavljaju ugovore, tako da ih notari samo overavaju. Ali, naravno, može se građanin da ode i kod notara i da mu on sastavi i da mu overi. Dakle, lični izbor, je li tako? Da, lični izbor. Međutim, okej, ovo što si sad pomenuo, te notare, to je bio jedan od zahteva Evropske unije. Šta još možemo da očekujemo u nekoj bliskoj budućnosti upravo u pogledu tih nekih izmena u našem pravosudnom sistemu, tih konkretnih na terenu, na primjer, evo ova priča sa notarima, to je jedna od... Pa i bili su tu i privatni izvršitelji pre toga, se ne varam. Pre toga su krenule sa privatnim izvršiteljima, kako bi se izvršni postupak ubrzao. Evo sad smo imali novi zakon o izvršenju, o obezbeđenju, koji je stupio na snagu 1. juna tekuće godine, koji je prenao sva ovlašćenja sa sudskih, evo da objasnim vašim slušalcima, gde su do 1. juna postojali sudski i privatni izvršitelji. I sudski, mogo je građanin da bira da će ići kod sudskog ili privat. Sad je sva nadležnost prešla na privat. Osim dve vrste gde sudski postoji dalje i gde je zadržao i prema starom i prema novom nadležnost, to je u dva postupka u vezi porodičnih odnosa i u vezi povratka na radno mesto. Za sve ostale mora da se ide kod privatnih izvršitelja. A koji su to ostali? Svi ostali, novčano izvršenje, ne znam... povratak nepokretnosti, sad zavisi na šta se, zavisi šta se izvršava, da li je na osnovu izvršene isprave, da li na osnovu verodostajne, uglavnom su novčane izvršenje. Dobro, i sada ko su ti privatni izvršitelji? Pa privatni izvršitelji su oni koji su završili pravni fakultet, položili pravosudni ispit, posle su položili taj ispit za izvršitelja i počeli su se bave, postali su privatni izvršitelji. To je sada po novom zakonu se zovu javni izvršitelji. I u čemu je sada razlika između sudskog i privatnog izvršitelja? Samo u tome što je jedan nezavistan, a drugi je, dakle, kažem, sad je sudski, samo u dve nadležnosti zadržao, isključuje. Znači, ne može da se ide kod privatnog, u dve. U vezi porodičnih odnosa i vezi povratka na radno mesto. Privatni su zadržali sve. Sad može se desi, vi imate presudu protiv mene, ne znam da sam vam dužan 300.000 dinara, vi morate kod privatnog da idete, da on izvrši. I on, ceo postupak je taj, on će prvo slati u PIO dopis, tražiti od PIO da li sam ja, na primer, zaposlen ili sam u penziji. Ako sam zaposlen ili sam u penziji, on će poslati poslu PIO da mi obustavi do 2/3 penziju ili platu. Ako, administrativna zabrana. Da, administrativna zabrana. Ako mi je minimalna penzija ili plata, onda će moći do 1/2. U slučaju da ja nemam ni penziju ni platu, on onda ide kod policije i traži od policije informaciju da li imam ja neko registrovano vozilo. U slučaju da ja imam neko registrovano vozilo, on će mi zabraniti registraciju
vozila i pokušati me na taj način da me natare da platim. Ako ja ni tad ne platim, pokušat će naravno prinudnu prodaju vozila. U slučaju da ja nemam ni vozilo, ide se dalji korak, traži se da li imam neke račune po bankama. Ako već nemam ni račune po bankama, onda će tražiti nepokretnosti i ide se na prinudnu prodaju nepokretnosti. U prvom krugu je 60% početne prodaje, u drugom, ako se ne proda u prvom krugu, u drugom krugu je 30%, tako da može na prinudnoj prodaji do bagatelna nova da se kupi neka velika vrednost nepokretnosti. A šta ako neko nema ni nepokretnu imovinu? A ne, završava se izvršni postupak, tako da se izvršni poverilac nije naplatio izvršnog dužnika, ali nemaš čoveka koji nema ništa da mu uzmeš pare. Završava se postupak. Dakle, nema ona mera da na kraju neko završi u zatvoru zato što... Nema to mera da se šalje u zatvor. Može se desiti u budućnosti da taj stekne nešto. Naravno, rešenje o izvršenju. Na osnovu izvršne ili verodostojne isprave ne zastareva. Znači, ne postoji rok zastarevanja. I on u svakom trenutku vašeg života može da se nastavi. Ako se on umeđu vremenu zaposli, ne znam, stekne neku nepokretnost, ode u penziju, ne znam, dobije neke pare, ne znam, pute testamenta, može da se izvrši na taj novac, jer rešenje o izvršenju ne zastareva, ali presuda zastareva. Ako se nije sproveo na osnovu presude izvršni postupak, ona zastareva za 10 godina. Znači, tako da svi vaši slušalci koji imaju neke presude protiv dužnika koji glase na određeni novčani iznos, neka pokrenu izvršni postupak kako bi dobili rešenje o izvršenju koje ne zastareva. Da ne bi došli u situaciji da im pravosnažna presuda posle isteka od 10 godina zastari, kako bi mogli kasnije da se naplate, eventualno ako izvršni dužnik sad trenutno nema, ali za neki određeni period nešto stekne. Naravno, i u postupku izvršenja imao sam saznanja da su i od strane javnih izvršitelja, pre su se zvali privatni, sad javni, da je tu bilo dosta mahinacije, da su naplaćivali neke takse koje nisu imali pravo. A od koga su ih naplaćivali? Od dužnika. Sve se naplaćaju od dužnika. Znači, kad se pokrene, evo, vašim slušalcima, na primjer, izvršenje na osnovu pravosnažne presude, preda se prvo sudu zahtev za određenje izvršenja. I tu mora se platiti taksa. I onda sud donosi rešenje o izvršenju. S tim rešenjem o izvršenju ide se kod izvršitelja. Izvršni poverilac mora da plati predajem izvršitelju, u zavisnosti na koji novčani iznos se odnosi. Sada javni izvršitelj ima taj predajem koji mu je poverilac platio, pominjem, poverilac, ne dužnik. Sada on tu je plaćen za te i on ima pravo od izvršnog dužnika da naplati nagradu za učinjeno. Ako uspe od dužnika da naplati to što je predmet izvršenja, ima pravo od njega da naplati dodatno svoj troškovnik koji se obračunava u njegovu nagradu. I u toj nagradi se dešavalo da su oni povećali neke svoje potraživanje koje nisu imali pravo. Imali smo, ja mislim, skoro slučaj da je jedan i ostao bez te funkcije, da mu je oduzeto pravo da se bavi, da bude javni izvršitelj osoba. Drugim rečima, dakle... Da je bilo tu i mahinacije. Da, dakle ona plaćuje i od poverioca i od dužnika. Da. Predujem dobio od poverioca, kasnije taj predujem koji je poverilac platio javnom izvršitelju, on će dobiti od dužnika. Poverilac... A poveriocu ga ne vraća? Ne, to ostaje javnom izvršitelju. A njemu to ostaje? Ostaje taj predujem, ali poverilac taj predujem naplaćuje posle od dužnika. Da. A da li on dobija nešto od suda za taj svoj posao? Ne dobija ništa. Ne, dakle, dobro, makar tu negde. Evo, dakle, još poruka je stiglo. Kaže, naš narod još jednu stvar ne razume, složit će se gost. Pravo to je nauka, a pravda je moralni čin. Tako da pravo i pravda nije isto. Nažalost, naše pravosuđe je crni skandal. Kakva je to institucija u koju narod treba da ima poverenje, a ne prezir? Žalosno, ali je tako. I nastavlja ovaj svoj komentar. U Francuskoj postoje notari, ali njihove usluge nisu razbojničke. Sve možete obaviti ili u sudu ili kod notara, ili ako se razumete možete i sami. A overa u Parizu kod notara ne prelazi 25 evra i dostupna je svakom, dok u Srbiji cena notara je kriminal. Kolike su cene kod notara? Pa sad zavisi šta vam je predmet... ugovor. Ako, ne znam, overavate ugovor o doživotnom izdržavanju, ako je vrednost nepokretnosti sad oko 40.000, 30.000, 40.000 evra, koje, na primjer, overavate stan u Železniku,
to je ugovor o doživotnom izdržavanju, a predmet je stan u Železniku Lupa, koje je vrednosti 30 do 40.000 evra, mora se pratiti notaru neka taksa oko 20 i nešto hiljada dinara. A naravno, pre toga morate i advokatu ili notaru da platite sastavljanje tog ugovora o doživotnom izdržavanju. Koje košta koliko još? Pa jedno 150 evra. Oko 150 evra kod advokata. Da. Dobro, sad možda se nekom isplati kada, ako je nekretnina vrednosti 45.000, ali recimo gde postoje paradoksi, gde je nešto recimo manje vrednosti, a da se opet ove takse koriste. Pa ima. Primjera? Ja sam rekao da je kad je prešlo sa nadležnosti sudova na nadležnosti notara, da su takse skoro duplo skočile. A dobro, sad sve je to jasno, međutim, ko uopšte vodi računa o tim taksama? Da li postoji neko kontrolno telo koje, recimo, na osnovu toga što je ipak država dala dozvole tim notarima za rad, postoji pravilnik. A šta kaže u tom pravilniku? Pravilniku se za vrednost koju je predmet, naravno, overe, ima određen iznos koji se plaća. Uh-huh. I notari na osnovu tog pravilnika i naplaćuju svoj rad. Uh-huh. A dobro, kako je to definisano u procentima, na koji način je to? Pa definisano je u novcu, za toliko i toliko vrednost plaća se toliko i toliko. Da. Dakle, a koje se čini uopšte taj pravilnik, evo da se radimo na početak? Država. Država. Drugim rečima, država je obogatila a priori notare. Pa drugim rečima jeste. Dala im je posao, a onda im je dala priličan... Pa dobro, znamo sve one priče kako je neko postao notar. Svi smo ih čuli. Nije teško. Kupiš diplomu pravnog fakulteta, posle toga postaneš notar. Pa moralo je da se ima i neka politička veza. A, pa ne, mislim da je to prvo. A to je prvo, pa onda sledi sve ovo ostalo. Evo još poruka, kaže Mića Petlić, pozdrav tebi i sagovorniku. Zar se uopšte može govoriti o ispunjavanju nekog poglavlja koje se tiče pravosuđa, a govori o pristupanju u Evropsku uniju kad je u društvu toliko očigledna bahatost, osionost, zloupotreba i strahovlada u pravosuđu? Kad se tiče izbora nosilaca sudijskih funkcija, pravosudnih tela različitih instanci, pritisaka na iste, a posebno se to odnosi na pasivnost i prinuđenost sudija Ustavnog suda da ćute i ne reaguju po nečijem naređenju. Na očito akte veleizdaje kad se radi o pitanju ustavnosti i predaje dela teritorije Srbije novostvorenoj kvazi državi Kosova. Po meni očigledna je jedna ruka koja ne dozvoljava primjenu pravosuđa u punom obimu. Strana ruka sa domaćom šakom u ustima. Kako ti možda prokomentarišeš ovo? Pa, tome smo baš pričali sad. Uh-huh. Možda nas slušalac nije slušao od početka, ali sigurno da ima raznoraznih pritisaka na sudije i da i sudijama nije lako i da su, kao što sam ja spomenuo, i u odnosu na posao koji obavljaju, da su i niska primanja i da je naravno ceo sistem je, ne postoji sistem u sudstvu i to je glavni problem i zato se naši građani, kao što sam spomenuo, sve više i više podnose predstavku kad istrpe sva pravna sredstva u domaćem pravnom sistemu, podnose predstavku suda u Strasburu, tako da vidjet ćemo, bar smo, vi ste postavili pitanje, to nam je promaklo, šta očekujemo Nele Kuburović, nove ministarke da uradi. Pa očekujemo da postoji sistem. Postoji sistem kako bi se ti predmeti koji se sude već godinama, to je više bilo nekoliko pokušaja, da se to završi u razumnom roku. Ne može nešto to što traje, mi smo imali kao mišljenje suda u Strasburu da je razuman rok oko dve godine za teže krivične parnice, to je za teže krivične postupke oko tri godine. Ovdje imamo preko pet godina da traju postupci. I preko 10 čak. Da se ne završavaju. Da. I sada, recimo, samo da se vratim kratko, o Neli Kuburović još možemo na kraju emisije. Imamo ovo za ovaj prvi sat još 10 minuta, pa da evo zaokružimo ovu temu. Dakle, evo recimo šta kaže ovaj Savez za borbu protiv korupcije u ovom svom izveštaju od maja meseca, koji čini mi se nije ni imao neku, nije dobio neku medijsku pažnju, da, naravno, kako bi mogao. Kaže, prema rečima Jelisavete Vasilić, pravosuđe će biti zavisno, uplašeno i neažurno, sve dok se izvršna vlast prema pravosuđu ponaša sa omalovažavanjem, nipodaštavanjem i zastrašivanjem. Zakoni loši, ugovori
tajni savet u izveštaju kaže da se u Srbiji donose loši zakoni. Dakle, zakoni su loši, ugovori su tajni. Savet u izveštaju kaže da se u Srbiji donose loši zakoni koji se veoma teško primenjuju i često menjaju, pa je tako u roku od 5 godina zakon o sudijama, pazite sad ovo, menjan 12 puta, što jasno upućuje da su na zakonima radili nedovoljno stručni ili neiskusni ljudi koji ne znaju da usklade zakone sa životom. Da li je ovde, Stevane, u pitanju to da su nedovoljno stručni ili neiskusni ljudi radili na ovim zakonima, pa je to menjeno 12 puta, ili je u pitanju nedostatak dobre volje i namere? Opa. Mi smo imali princip kod bivšeg ministra Selakovića, koji nikada do tada nije kročio u sud, a postoje ministar pravosuđa. Kako će on znati šta boli stranke u postupku? Mislim, šta boli to advokate? Šta boli sudije ako nemaš iskustva u tom segmentu? Moraš da imaš i svega iskustva da bi znao, naravno. Tako da imali smo i tu nestručan kadar, bez dovoljno iskustva, a imali smo naravno i to drugo što ste vi spomenuli. Tako da, što se tiče ovo zakoni, imali smo u prethodnih 10 godina su često menjali zakoni, a svaki taj zakon je bio odobren od Evropske unije. Svaki taj zakon je, što su pričali poslanici, svaki zakon koji je izglasan u parlamentu od 2000. godine je bio u skladu sa evropskim principima, odobren od Evropske unije, odobren od Venecijanske komisije. Kako onda ako je taj dobar zakon da se menja? Da. Evo recimo da, zaista ovo što sam sad pročitala ovde sa ovog izveštaja, dakle 12 puta to je, da je 3 puta menjan, to je zabrinjavajuće, za šta se dešava kada se 3 puta menja taj zakon, a kamoli 12 puta. Naravno, recimo, pored toga što se donose nekvalitetni zakoni, pravosudne institucije nemaju dovoljno sredstava za redovan rad, istovremeno trošak kojim se građani izlažu u potrazi za pravdom nije prilagođen životnom standardu. I kako sada, recimo, neko da potraži pravdu, na osnovu ovakvog životnog standarda, ajde da pričamo o prosečnoj primanju u Srbiji, koje je prilično nerealno, po meni, mislim da tu statistika najveća laž, ono, praktično starih Rimljana ta priča važi. Koliko je potrebno jednom, evo, u proseku građaninu Srbije da potraži pravdu pred sudom? Nekoliko njegovih plata, godišnja, dvogodišnja, petogodišnja zarada da se izbori sa sudovima i koliko u proseku traje jedan sudski postupak, na primjer parnični. Da, evo sad ću vam reći, to je, uzet ćemo na primjer sad, naravno to sve zavisi kolika je vrednost postupka i svega, naravno prvi trošak je sudska taksa, naravno ako stranka se odluči, što bi naravno ja preporučio, da uzme advokata, mora da plati advokata za onaj deo, to je sastavljanje tužbe, mora da ga plati za izlazak na ročište, svako ročište posebno, mora naravno sudsku taksu, mora taksu na presudu i kad se to završi, taj postupak, donose pravosnažna presuda. Ako druga strana dobrovoljno ne izvrši presudu, verovatno mislite na parnicu, druga strana dobrovoljno ne izvrši presudu, ona mora da pokrene izvršni postupak, mora da plati taksu izvršenja, mora da plati posle predujem izvršitelju i da se nada da izvršni dužnik ima nešto na svoje ime kako bi naplatila sve te svoje troškove. Što samo spominjanje, ne moram cifre ni da spominjem. Znači, samo spominjanje koliko taksa treba da se plati, koliko u slučaju da se uzme advokat koji će ih zastupati u postupku, koliko njemu naknade treba da se plati, samo to govori, ne moram čak cifre ni da spominjem. I da sad, evo recimo za kraj ovog prvog sata, da li možemo da donesemo zaključak da recimo posle 2000. godine, dakle sećamo se onog perioda, uslovno rečeno, Slobodana Miloševića, dakle do 2000. godine i posle 2000. godine, dakle kada mi usvajamo razno razne reforme, da, po različitim modelima, nalazimo se u fazi tranzicije, pre svega ekonomskog sistema, ali samim tim i celog društvenog sistema, svojinske transformacije, divljih privatizacija, ne znam, tamo nekih 20-ak koje su nam iz Evropske unije poslali da ih hitno rešavamo. Svaka vlada je obećavala, naročito vlada Srpske napredne stranke, naročito oni su u predizbornoj kampanji forsirali to. I evo recimo Beko, priča o Beku. Toliko je on bio pominjan u predizbornoj kampanji,
čoveku ništa. Osim što se naravno desilo to, taj tragičan primer da ga, da ima sačekuše ispred svoje kuće i tako dalje, pa se sad i on našao u nebranom grožđu da ni on ne može pravdu da ostvari pred sudom za neke ljude koji su, to, koji su izvršioci toga. Pa, evo sad sam bio, baš prekinuo za trenutak, baš mi je pala nešto na pamet u vezi toga što ste spomenuli. Imamo taj savet za borbu protiv organizovanog kriminala. Na čelu je Aleksandar Vučić, premijer. Na čelu tog sata. I sad taj savet traži da mu javni tužilac podnosi izveštaj. Da mu sud podnosi izveštaj. Da mu skupština podnosi izveštaj. Pa gde je sad tu nezavisnost sudstva? Gde je tu nezavisnost javnog tužilaca? Gde je svaku i nezavisnost skupštine? Znači da ne postoji, ako ti podnosiš premijeru svoj, koji je na čelu izvršnoj vlasti, koja je u stvari trebala najslabija da bude. Da. Mm-hmm. Te je onda tu nezavisnost. I ako postoji stalno sudijske funkcije. Mm-hmm. Evo recimo, ovo je informacija i za mene prilično nova, moram da priznam pred i pred slušalcima da javni pravobranilac, rekao si, ili javni tužilac. Tužilac. Javni tužilac mora da podnosi izveštaj premijeru. Da. No. Da. A šta je sa javnim pravobraniocem? Pa on zastupa, sad zavisi, zastupa grada, ako je gradski javni pravobranioc, on zastupa grada. Republički, on zastupa republiku tim postupcima. Dobro, da li on ima nekoga kome podnosi izveštaj, da li on ima, osim što ima odgovornost prema građanima? Da, ne bi trebao da ima, on zastupa, zavisi o kome se radi. U slučaju da je republički javni pravobranioc, on zastupa Republiku Srbiju, znači ako neko tuži Republiku Srbiju, on će zastupati u tom postupku. Da li tu postoji stalnost funkcije? Da, da. Dobro. Što se tiče samog ombudsmana, da. Koliko ombudsman uopšte može da se izbori sa svim ovim trendovima kojima prisustvujemo poslednjih, da ne kažem, skoro 20 godina ili 16 godina? Znači, koliko se ja ne varam, ta institucija ombudsmanstva je prvo zaživela u Švedskoj i Norveškoj. Da, da, to su njihovi modeli. I skoro se i kod nas je počela da se primenjuje. On nema neke, sad ga kažemo, mehanizme. Više su njegovi mehanizmi moralno, kao osudi to u javnosti, kao moralno da deluje, da ukaže neke pridike. Građani Srbije dosta tu polažu nade i oni dosta prigovora, koliko ja imam informacije, podnose obusmanu, ali obusman može da deluje samo u slučaju savetodavnog mišljenja. Savetodavnog mišljenja, preporuke, naravno. Da. Ako je građanin završio taj postupak i ako on pogleda taj postupak i vidi da je tu neko pravo građanina povređeno, može da putem preporuke ili savetodavnog mišljenja da deluje. Nema nekog mehanizma drugog. Da, ali recimo i on se nađe povremeno u nemilosti da ukoliko bilo šta progovori... Imali smo otvorenu borbu jedne televizije protiv današnjeg obusmana koji sad... Saša Janković, imali smo otvorenu borbu, emisije koje su se pričale o njemu, šta ćemo drugo pričati? Mm-hmm. Gde se ispitivao i njegov privatni život? Da. Da li je moguće da niko nije odreagovao iz Evrope na to? Pa, moguće, moguće. I, znate šta, u takvoj situaciji u kojoj se danas nalazi naša država, da nas ne može ništa začuditi. Možda smo se mi mnogo verovali da će se popraviti to stanje u pravosuđu kada se ti donose zakoni. Ja imam neko svoje mišljenje, ako se donose neki zakoni koji su dobro deluju na teritoriji jedne države, to je sasvim drugačije područje od područja naše države. Ne mora znači će se, ako taj zakon deluje u Velikoj Britaniji, da će se dobar imati efekat i u Srbiji. Imamo dosta zakona koji se uopšte ne primjenjuju. Da, hvala ste evo za ovaj prvi sat, poštovani slušalci, sledi kratka pauza pa nastavljam. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760, pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, nastavljamo sa emisijom Srbija na vezi. Sa mnom u studiju moj današnji gost Stevan Damjanović, pravnik i
već sam rekla u prvom satu, bivši kolega na Fokus radiju. Naime, evo, Stevo, u prethodnom satu pominjali smo, dakle, stanje u pravosuđu i kako to sve izgleda i naravno da nam je ostalo još dosta tema. Čini mi se da je i interesovanje naših slušalaca danas nešto veće nego inače. Svakako je ovo tema o kojoj bismo praktično svakodnevno mogli da pričamo. Kada govorimo o našem pravosuđu, možemo pre svega da zaključimo ono što je i Savez za borbu protiv korupcije zaključio, a to je da se donose nekvalitetni zakoni koji uskraćuju ostvarenje pravde i da država u buduće mora promeniti praksu donošenja propisa po hitnom postupku, bez javne i stručne rasprave, bez učešća stručnjaka za određene oblasti i bez učešća takozvanog civilnog društva, odnosno bez učešća građana. Ta participacija građana, bez obzira što ovaj termin civilno društvo zvuči tako NGO termin, ali činjenica jeste da u nekim zemljama gde je pravosudni sistem razvijen, o nekim stvarima se moraju pitati i građani, odnosno šta ne povređuje da njihov interes. I prosto, takođe je država dužna da izvrši detaljnu analizu rada Ustavnog suda. Iz dosadašnjeg rada ovog suda uopšte ne može da se utvrdi da li je to pravosudna institucija ili je deo izvršne vlasti. I tako dalje, i tako dalje. Radi kvalitetnog pristupa pravdi, naročito u uslovima primene zakonika o krivičnom postupku koji podrazumeva tužilačku istragu i odsustvo načela materijalne istine, potrebno je što pre doneti adekvatan zakon o besplatnoj pravnoj pomoći. Takođe, tužilaštvu potrebno obezbediti nezavisnost od izvršne vlasti, budući da je preuzet deo sudske nadležnosti. I sad ovo posljednje što sam rekla, vezano za zakonik o krivičnom postupku. Da li možeš neki komentar na ovo da daš? Zakonik o krivičnom postupku? Pa naravno, sada mi živimo u nekom... Što to znači da taj zakonik podrazumeva tužilačku istragu i odsustvo načela materijalne istine? Pa da tužilac provede celu istragu, da on, naravno, u saradnji sa policijom, on sprovodi tu istragu, policija kao organ, znači on nema svoj neki aparat prinute, on daje naređenje policiji, policija postupa po njegovim zahtevima i oni privode određeno lice pod sumnjom, opravdano sumnjom, da je učinilo određeno krivično delo. Znači, mora da postoji taj aparat prinude, pošto tužilac to nema, policija taj deo odrađuje. Što tiče druge stvari, policija postupa nekim delovima i nezavisno, a ne toliko nezavisno da sad ona može da radi, ona u svojim svim radnjama mora da obaveštava tužilaca, kako bi tužilac kasnije protiv određenog lica, na primjer, doneo naredbu zadržavanu, predložio sudi da donese rešenje o pritvoru, podneo optužni predlog i sve druge, podneo optužni akt sad, naravno u saradnji sa sudijom. Sada, tako da, tužilačka istraga se sprovodi u tom delu gde je tužilac mora, naravno, dokaze protiv sumnjičenog da nađe kako bi se kasnije vodio krivični postupak. Mi smo spomenuli, evo sad, malo... To je to načelo materijalne istine, da, znači. Da, mi smo spomenuli priču oko tih zakonika koji su se menjali u prethodnom periodu. Postoji priča, naravno, i vi ste sad spomenuli oko pravne pomoći, da se treba doneti adekvatan zakonik koji će regulišiti, ja se slažem sa tim. Pričali smo i priču oko takse koje su visoke. Građani koji žele da podnesu tužbu, oni imaju pravo da traže od sudije da podnesu podnesak da i taksu plaćaju na rate. Ima pravo i na siromašno pravo da se oslobodi od plaćanja takse ako je baš teška egzistencija pitanju, mada ja koliko znam u praksi se to vrlo retko primenjuje, to siromašno pravo, da se građan u potpunosti oslobodi od taksi. Primenjuje se da se plaća na rate ukoliko isto takođe u teškoj finansijskoj situaciji. Naravno, može u nekim slučajima da traži od suda da mu se postavi branilac po službenoj dužnosti i u tim nekim postupcima da mu sud izađe u takvoj situaciji kako bi imao adekvatnu zaštitu u tom postupku. Što se tiče tih zakonika koji treba doneti u narednom periodu, evo, spominje se onako, ali prevashodno plašljivo da se donese građanski zakonik koji će regulisati pitanje da majka troje dece dobije
mislim, da dobije platu kao da je zaposlena, da prima tu neku platu do 18. godine, to sam čuo da postoji neka priča, sad da li će se to primeniti ili neće i da se cela ta dođe do unifikacije građanskog prava. To je isto naravno problem. Menjaju se stalno zakone, što ste vi primetili, postoji priča da će se i dalje menjati, dopunjavati stari zakonici, vidjet ćemo šta će se tu dešavati. I ja sam teo, na primjer, da spomenem i komoru tu, advokatsku komoru. Imali smo sada u prethodnom periodu, u medijima se to ne spominje, Beogradska advokatska komora je, na primjer, zabranila da oni koji su završili privatni pravni, da kod nje se upisuju. Oni nemaju pravo, iako i ministarstvo, znači kad se završi fakultet pravni, postoji i privatni fakulteti pravni. I oni završe pravni privatni, odrade taj pripravnički staž, polože pravosudni ispit preko ministarstva, ministarstva pravde i onda ponesu zahtev u Beogradsku komoru. Beogradska komora sada u zadnje vreme to odbije, da ih primi u svoje članstvo. To je samo karakteristično za Beogradsku komoru. Novosadska, na primjer, prima, mislim da sve ostale primaju. Takođe, Beogradska komora je, oni koji žele da polože advokatski ispit pred komorom Srbije, ona ne priznaje taj advokatski ispit, jer je Ustavni sud, ako se ne varam sad, poništio je izbor članova Advokatske komore Srbije. U prethodnom nekom periodu Beogradska komora je povećala i taksu za upis u njenu komoru sa 200 na 500 evra, ako se volontiralo kod advokata, ako se volontiralo u sudu ili se praksa obavljala na neki drugi način, naravno postoji tu da radiš kao pravnik u nekim određenim firmama. To su ti modaliteti, da. 4000 evra je upis u advokatsku komoru ako želiš da se baviš kasnije advokaturom. Dobro, i sad kako to rešiti? Čini se da se na taj način pravi nekakav lobby tih ljudi u Beogradskoj advokatskoj komori, gde oni prosto se ponašaju kao nekakvo zatvoreno društvo, kao nekakva, meni to deluje kao neka loža, da, samo su oni tu, samo su oni pozvani. Veoma ste lepo to zapazili. Pitanje je gde te pare idu. Jer oni imaju oko 3000 advokata Beogradske komore. Ima 1000 dinara mesečnu taksu ili već 1000 dinara svaki od tih advokata plaća. Naravno, tokom mesec dana deša se da se neki novi upiše. To je taj iznos ili 400 evra ili u ovom slučaju sad 500 evra ili 4000 evra. Sad su uveli u zadnje vreme i da pripravnik volonter, koji volontira kod advokata i mesečno plaća na godišnjem nivou, znači po mesecu 100 dinara, odnosno na godišnjem nivou 1200 dinara. To su sami čak i oni koji nemaju nikakvu zaradu. Da, nemaju nikakvu zaradu. Većina tih pripravnika, volontera ne zarađuju ništa. Dešava se, naravno, da neki advokati daju i 100-200 evra. Dobro, to je individualno, da, to je sad dobra volja nekoga, ali to su veoma sitne pare. I sad ti traješ od nekog pripravnika, volontera, da ti on plaća 1200 dinara na godišnjem nivou, dve godine je volontiran, znači 2400 dinara od nekog koji ne zarađuje ništa. Dobro, ali recimo šta ima taj pripravnik od toga što je član, ne znam, Beogradske advokatske komore? Mora da bude član komore Beogradske da bi kasnije polagao pravosudni ispit, ako želi da se bavi advokaturom ili ti sa položenim pravosudnim ispitom, ako se zaposliš u nekoj firmi, samo lice sa položenim pravosudnim ispitom može da zastupa tu firmu. Dakle, on ako nije u Beogradskoj advokatskoj komori, on to ne može, je li tako? Ne, može, ne mora. To je čisto ako ti preko Beogradske advokatske komore želiš da se baviš advokaturom. Možeš, na primjer, da se zaposliš sada, ne znam, u nekoj firmi i da 4 godine radiš kao pravnik i ti sa tih 4 godine što si radio možeš da položiš pravosudni ispit. Preko ministarstva pravde. Dobro. I posle sa tim položenim pravosudnim ispitom ti podneseš zahtev advokatskoj komori, a sad umesto 500 evra, koje ako si bio kod advokata, ti plaćaš 4000 evra. Jer si radi u firmi 4 godine. Znači, u svakom slučaju, nekome je uslov da bude član Beogradske advokatske komore da bi mogao da se bavi advokaturom. To je suština. Jeste, jeste. Aha, to je to. Ok, evo još jedna poruka, kaže, meni se čini da je svaka vlast, režim u Srbiji daleko pre nekoliko godina
lepočinila pravosudni sistem u Srbiji svojim potrebama, pa nema potrebe da se on, to jest pravosudni sistem, opet potčinjava ulaskom u Evropsku uniju, u nečem smo bili bolji i brži od zvaničnika Evropske unije. Da, zaista, ja mislim da čini se ovih posljednjih godina je takav trend da nikad više nereda u pravosudnom sistemu od ovoga sada, nekako periodi 90-ih mi je delovao, bez obzira na sve što se tada dešavalo, uređenije. Mi smo imali, ja nisam spomenuo i reformu pravosuđa Malođeg, koja je bila očajna. Mi smo posle te njene reforme koja je trajala nekoliko godina se vratili na sam početak. Mi nismo bili ni na početku, bili smo u minusu. Posle toga krenula je reforma Selakovića, koja je već u prvoj godini doživala fijasko sa štrajkom advokata, zbog notara. I ta reforma je nestala, mislim da Selaković posle ništa nije ni pričao o toj reformi. Sad ćemo vidjeti šta će novi ministar pravde Nela Kuburović da uradi u narednom periodu, ali ne treba očekivati da će se to nešto preko noći nabolje popraviti. Vidjet ćemo ko je njen plan. Ja nisam nešto pročitao ozbiljno da će ona neke korenite reforme da sprovede u narednom periodu. Da, i evo u samom dogovoru za ovu emisiju prosto neke smo još teme odredili. Pre svega da prokomentarišemo sve ovo što se desilo sa rušenjem objekata u Savamali, što je po meni jedan skandal. Znači, i za policiju, i za sud, i za, na kraju krajeva, samu državu, možda skandal decenije, da se takve stvari mogu desiti, jer to podsjeća na sve osim na državu uopšte. Dakle, ne govorimo o pravnoj državi, na uređeni sistem, na bilo šta što iole funkcioniše. Dakle, delujemo kao neko predgrađe nekog Kabula koje, ne znam, koje drži ne znam koja je teroristička grupa, pa se tu radi sve šta se poželi, ruši se, gradi se, ne znam, minira se. Meni to deluje, na primjer, na Nemačku 1934. i noć dugih noževa. Znači da je sada, ako su oni spremni da u toku noći sruše neke objekte, oni su spremni onda na sve. Tako isto bilo i u Nemačkoj 34. kad su sve političke protivnike likvidirali. Sada vidimo da po tom postupku oko rušenja tih objekata, koje je krivično delo, oni kao pričaju javnosti, ti objekti nisu legalizovani. Pa kako, u sred noći ih rušiš? Bez nikakvog naloga. Bez rešenja. Sad ćemo vidjeti tužilac šta će postupiti. Do sad ništa nije uradio. Ili to stoji u nekoj fioci, pa će se za 10 godina, ćemo se sećati, srušeni su oni objekti u Savamali, šta je bilo s tim. A nemojte sad o tome da pričamo, to je prošlo vreme. Da, šta će se desiti s ovim ljudima koji traže pravdu u ovom slučaju? Oni sada očekuju prvu reakciju tužioca, pa posle toga verovatno će se i oni s razburu obraćati za sve to što se desi. Pa to je pitanje na tužioca. To je pitanje da će on pokrenuti, to je verovatno pokrenuo istragu, da li će podneti optužnicu protiv, da li će podneti optužni akt protiv osumnjičenog. Sad ne znam ko je tu osumnjičeni, naravno, to je pitanje za njega. Ali NN lice je osumnjičeni. NN lice. Može i u tom slučaju da se vodi istraga i da se vodi postupak, čak može da se desi. Da se vodi postupak iako se NN lice u pitanju. Može da se desi. To prema krivičnom zakonu koji je dozvoljeno. Da, priča o Savamali je zaista duga priča, iziskivala bi svakako više vremena nego što ga mi u ovom trenutku imamo. Što se tiče Haškog tribunala, evo recimo, naravno od trenutka kada je Haški tribunal zaživeo, a bilo je to pre 20 i kusur godina i kada je pokrenuo prve slučajeve, većina naših advokata koji su postali amicus curiae, jel, prijatelji suda u tim postupcima, su se našli u situaciji da moraju da ono što su učili i u čemu su imali praksu, dakle kontinentalni sistem prava, da se prilagode tom nekakvom anglosaksonskom sistemu. Naravno da Haški tribunal sam po sebi nema ni čist anglosaksonski sistem, a ima elemenata i kontinentalnog sistema, makar se meni to tako čini, ti svakako to mnogo bolje znaš kao pravnik. I dosta često sam i sa gospodinom Tapuškovićem pričala o tome na šta liče ti postupci i koliko oni sami krše svoje propise. Šta ti imaš da kažeš o tome? Kako tebi deluje Haški tribunal? Evo, sad ću vam prvi međunarodni sud koji je bio osnovan u istoriji čovečanstva, to je bio za Nemačku, Nibeški, bio je
paralelno i tokiški proces. Oni su bili jednostepeni postupci. Ima tu dosta pozitivnog, ima tu dosta negativno. Ja bih prvo da se tu osvrnem. To smo imali slučajeve, znači da je to bio jednostepen postupak, da nije imao mogućnost od strane okrivljenih, to je da ulaže žalbu. Znači donese se presuda i to je to. Tu je bilo, postavljaju se mnoge zamerke da je tu neki čuveno Staljinoj sudija Nikićenka učestvovao u donošenju presuda, koji je 30. godina bio jedan od aktera čuvenih Staljinovih čistki. Takođe, bila je jedna od zamerke da se Nemačkoj tu sudi za zločin protiv mira, protiv Poljske, a ne sudi se SSSR-u, koji je istom trenutka napao Poljsku. Naprimer, da se optužuje Gering i ti glavni Nemački za bezdužno bombardovanje gradova, ne znam, Engleske, Holandije, Amsterdama su imali Poljske, a da se ne sudi saveznici koji su Hamburg, Keln srušili, sravnili, tako da je tu bilo određenih zamerka, ali to je bio prvi međunarodni sud od tada. U Tokiju i u Nimbergu, Tokiju se sudilo Japancima i tu su neki ovi Nemački su se branili po principu da su oni samo primjenjivali pozitivno pravo Nemačko i koji jeste glasilo, takvi su bili rasni zakoni. Oni nisu uspeli, vidimo da je većina njih dobili su smrtnu kaznu da su obešeni, u Tokiju su isto tako, većina njih su, mislim da su oni isto obešeni. Ovde je samo Albert Speer bio posuđen. Da, ali on praktično je priznao deo krivice. On je priznao deo krivice i dobio, mislim, 20 godina. I on je izašao, vidimo i Rudolf Hess koji 40. godine zapao u britansko zatočeništvo da je dobio doživotnu robiju, koji je kasnije umro 88. 9. mislim, u zatočeništvu pod sumnjivim okolnostima. I sada imamo... Da, inače, pod sumnjivim okolnostima se i našao u Britaniji, jer se negde veruje da je svojevoljno otišao tamo, da bi... I veliko je pitanje koja je bila njegova uloga. No, sad je to istorija Drugog svetskog rata. Druga tema. Evo, izvoli, da. I sada imamo pitanje, naravno, Haškog tribunala za bivšu Jugoslaviju, koji je bio ad hoc sud, koji je osnovao Savet bezbednosti, a koji prema povelju Ujedinjenim nacijama kao izvršni organ Savet bezbednosti nema ovlašćenje da osnuje sud. To bi bilo isto kao u našoj državi, da vlada kao izvršni organ osnuje neki sud da sudi na teritoriji Srbije. Znači, oni nisu prema povelju Ujedinjenih nacija imali ta ovlašćenja da osnuju Haški tribunal. To je naša država zakazala, Milošević je to više puta u svom postupku isticao, da je možda država, da smo imali državu koja bi stala na njegovu stranu, da se pokrene i postupak za legalnosti tog suda, da se vidi, da se ispita to, mi to nismo učinili i taj sud je sad neminovno, do sad, pošto nismo osporili njegovu legalnost, da je on legal. S druge strane, imali smo tu postupke, najviše naravno naših kojima se sudilo u postupku pred Haškom tribunalu. Prvi slučaj je bio 97. kad je, mislim, ovaj u Nemačkoj što je uhapšen, ne mogu da se seti sad. Mislite na Tihomira Blaškića ili na ovoga Srbina? Srbina. Aha, dobro. Ne mogu sad da se setim, koji uopšte nije bio za Haški tribunal, kojim su bukvalno izvršili jednu praksu koja je poslužio kasnije za osnov. Imali smo situaciju sa Miloševićem, koji je uspeo neka svoja procesna prava da izdestvuje na veoma težak način, koji je preminuo tamo u zatvoru. Imali smo situaciju sa Vojislavom Šešeljom, gde su doživjeli fijasko, gde postupak, evo, 14 godine bez pravosnažne presude. Takođe, naravno, ono što spada trnu oko je, naravno, da se Hrvatima, osim onima kojima je suđeno protiv muslimana, nisu dobili nijednu osuđujuću presudu, da Albanci na Kosovu nisu dobili osuđujuću presudu, da smo imali tu priču nestalih svedoka, koji su naprasno nestali pod sumnjivim okolnostima, izgubili svoj život, a imali smo da je gospodinu Vojislavu Šešelju za nepoštovanje suda je on osuđen blizu 5 godina. A u glavnoj optužnici on nije osuđen. To je isto kao da vi ubijete čoveka pretrčavajući van pešačkog prelaza, pa vam presude da ste nepropisno prešli, a ne osude vas za to što ste ubili. Znači, imali smo tu dosta nonsensa, tako da moje neko lično mišljenje, naravno, postoji jedna prednost kad poredimo sa suđenjem u Nimbergu i u Tokiju, da je ovo dvostepen.
da stranke imaju pravo na žalbe, ali tu smo imali pitanje, mislim, ovi hrvatski generali da su sa 28 godina ili 30 dobijali oslobađajuće presude. Jedan imao 18, drugi 24 godine. Da, 24. Pa su dobijali, Gotovina 24, da, Markač 18 godina. Da. 24 i 8, pa su dobijali oslobađajuće presude u žalbenom postupku. Tako da ima dosta zamjerki. Naravno da je postojala tendencija da se oni koji su izvršili zločine na teritoriju kazne, tokom tih ratova samo je Hrvatska kažnjavala i ona je kažnjavala isključivo Srbe. Nijedna druga država nije kažnjavala. Taj Haški tribunal nije čak u svojim optužnicama uvrstio i Slovence koji su počinili izvesno određene zločine na pripadnicima JNA 91. godine, ako se ne varam, ili 90. godine. Tako da dosta zamerki se može reći. Da li je korak napred u odnosu na ono suđenje u Tokiju, Nimbergu, sigurno sa pravne tačke gledišta jeste, jer je dato okrivljenom pravu na žalbu. Ja sam, kao što sam napomenuo, u Tokiju, Nimbriku je bio jednostepeni postupak, ovde je dvostepeni, to je jedan korak, a sigurno s naše strane da je ceo taj sud možemo negativno da ocenimo. Ako gledamo samo presuđene, jer su 90%, 80-90% su u pitanju Srbi koji su osuđeni. Da, negde se pominje da Slovenci nisu uključeni u ovu priču zato što sud ne razmatra situaciju pre 92. godine. Dakle, on je navodno, ali to je jedno od objašnjenja, nadležan samo za ono što se desilo posle 92. godine. Međutim, čini se da su u nekim predmetima Srbima uzimane u obziri, za Srbe uzimane u obziri okolnosti pre te 92. godine, tako da su se po tom tumačenju Slovenci vešto izvukli iz ove priče. Ne znam, da li imaš informaciju od koje godine kreće ta nadležnost suda za razmatranje? Dakle, sud je aktivan od 93., ali tako? Da, da. Ja koliko znam, optužnica Šešelj od 91. Pa dobro, to je Šešelj, ali kad su ovi ostali u pitanju, nema veze. I ovo, mislim da je Milošević od 92. ili da. Od 91. Da. Od 92. Milošević. Po pravim tumačenjima, sad ne znam, kažem opet da li tu nekako postoji u međunarodnim dokumentima. Šešelj jednom rekao da se prvo sam on udružio 91. pa mu se 92. se on udružio zločinački poduhvat sa Miloševićem i ostalim. Jednom prilikom je to izjavio, pa da, zato mi je to... A u 91. se sam sa sobom udružio. Sam sa sobom u taj zločinački poduhvat. Dobro, da, interesantno je bilo to suđenje Vojislavu Šešelju svakako. Evo, još jedna poruka je pristigla ovde, dakle, kaže, ne jedna, nego nekoliko poruka, dakle, kratko, molim te za malo strpljenja dok pročitamo poruke. Aleksaša Ilić kaže, veliki pozdrav Gđištrbaci i njenom gostu, pravniku sa napomenom u vezi Sava Male. Da sam iznenađen stavom gosta koji nije komentarisao nezakonito ponašanje policije u urbanom području koja je ignorisala po naređenju svojih pretpostavljenih da izađu na lice mesta i da odreaguju po zakonu o javnom redu koji ne dozvoljava nikome, čak ni sudu, da nakon 22 časa vrši bilo kakvu buku i rušenje. Pa dobro, to... To verovatno mi je promaklo da prokomentarišem. Da, da, jasno, jasno. U svakom slučaju, hvala Saša. Jeste primjedba, svakako, ali nešto smo brzo odgovorili na to pitanje. Ovo se podrazumeva, naravno. Naravno. Policija ovde ima značajnu ulogu u celoj priči, to bez daljnjeg. Trubarac Branko kaže sledeće... samo trenutak, da li je lobotomija srpskog naroda počela sa građanskim društvom? Dalje, kako je uspjelo anglosaksonskoj kulturi da prodre u pravoslavne zemlje prije ruske kulture, da li zbog medija, marketinga ili nešto drugo u pitanju? I kakva je situacija sa kapetanom Dragonom koji je u zatvoru u Splitu? Ne znam da li imaš neke informacije vezane za to. Nešto sam skoro pročitao nekim novinama i sam čuo da je bio bolestan nešto, pa da je tražio da ga puste da se leči sa slobode, ali ne mogu sad ništa da kažem detaljno povod o tom slučaju. Šta, ne mogu da se setim ovo prethodno pitanje. Da, to je bilo, kaže, kako je uspelo anglosaksonskoj kulturi da prodre u pravoslavne zemlje pre ruske kulture, da li zbog medija, marketinga ili je nešto drugo u pitanju? Mislim da je ovo pitanje vezano za nešto drugo, da, nije vezano za ovu temu, da. Evo, dakle,
ta situacija sa kapetanom Draganom, to je pa ono što on je svedočio u postupku protiv Miloševića, mislim, on je bio svedok optužen. On je bio svedok optužen u postupku protiv Miloševića, svedočio Miloševića u korist, sad se nosi posledice zbog toga. Stvar je, mislim, jasna. Da, on je baš kao svedok optužen, potpunosti svedočio u Miloševiću u korist. Baš se sećam tog svedočenja, baš sam gledao tad RTS 3, ja mislim da je prenosio, i baš je on svedočio Miloševiću u korist, da je on negirao da postoje bilo kakvi logori u Srbiji za zatvorenike ili zarobljenike, tako da i on je tada rekao po dolasku, mislim da je gostao čak i na jednoj televizijski stanici neposredno posle tog gostovanja, da je rekao da očekuje i kontramere, i dobio te kontramere, nažalost. I evo sada možda negde za kraj, pominjali smo već nekoliko puta Nelu Kuburović, dakle pred njom će se svakako naći ovaj zahtev za poglavlja 23 i 24, dakle ova poglavlja su otvorena, jel tako, i prosto bit će tu dosta posla. Da li će nova primjena nekakvih akvi komuniter Evropske unije i na kraju krajeva tih nekih postupaka koji se koriste, postupaka i procedura koje se koriste u pravosudnim sistemima zemalja Evropske unije kada se primene kod nas, da li će to još veću zbrku da napravi ovde? Da li očekuješ da će konačno doći do tog sistemskog usklađivanja svega, znači propisa, rada pravosudnih organa, prosto da to postane funkcionalno, jel ima šanse to, ili će prosto negde političari i dalje sve to da stopiraju, jer prosto bilo kakav haos u pravosuđu ide samo njima na ruku? Pa ništa naravno ne može preko noći, mi smo krenuli sa tom ujednačavanjem našeg pravnog sistema sa pravnim sistemom ostalih evropskih država i donosimo zakone koji su slične njima, naravno očekujući da i strane firme koje žele da ulažu u našu privredu i da otvaraju svoje objekte, da imaju određeni stepen pravne sigurnosti. Međutim, to ide izuzetno sporo, to ide dosta trapavo, da kažem. Da, moje neko mišljenje je lično da ono što je dobro, na primjer, u Francuskoj i Velikoj Britaniji neki zakon, da ne mora da znači da će na ovom podneblju biti dobro. Mi naravno želimo da učinimo da sve, da pravni sistem deluje dobro, to je da bude sve u najboljem redu, kako bi i ti koji ulažu ovde imali neki određeni stepen pravne sigurnosti, jel, i ta pravna nesigurnost sigurno da ih je odbila. Sigurno za vreme štrajkova advokata, zašto bi neko ulagao ovde? Dođeš da ulažeš u državu gde ti advokati štrajkuju godinu dana. Pa ko će to da ulaži? A recimo, ono što je meni interesantno pre nego što zaključim ovu današnju emisiju, na primer, evo imam nekog meni bliskog ko je potražio pravdu u parničnom postupku, naravno na sudu, na srpskim sudovima. Bio je avgust mesec, treba da se preda nešto na sud, ništa, dakle sud praktično ne radi, osim portira, osim nekoga koji je u pisarnici, a bilo je pitanje da li i pisarnica će raditi u avgustu mesecu. Kako je moguće da jedan mesec u godini bude potpuno ispražnjen od, eto, zbog toga baš što je taj mesec vreme odmora, mora, putovanja i tako dalje, da li sme da zakaže pravosudni sistem jedan dan u godini, a kamoli jedan ceo mesec u godini, tako što se sudije nisu tu, nema sudskih postupaka ili se retko desi da se bilo šta odradi u sudu. To je negde praksa, mislim, znamo da Italijani u Italiji ima taj kolektivni godišnji odmor u avgustu mesecu, ali tako nešto kod nas ne postoji. Postoji se neke sudove od 15. jula do 15. avgusta. Međutim, dakle, naravno da ne može ceo sud da se zatvori i da sad staviš katanac na sud i zatvoriš sva vrata, da građani ne mogu da ulaze, da uđu, da predaju tužbe, jer moguće da propustiš neki rok zastarelosti, moguće da propustiš neko drugo pravo. Dakle, ne radi osnovna stvar, ne radi pisarnica. Dakle, ti ne možeš da dobiješ pečat i datum da si tog dana to predao, pa makar ti to služi kao dokaz. Ja, evo, sad nisam čuo do sad za taj slučaj, ali ako postoji, to je stvarno jedan veliki skandal. Dobro.
jedan od mnogih. Evo, javio nam se za kraj gospodin Drago Šubara, naš veliki prijatelj i podržavalac iz Kanade, i kaže ovaj uhapšen je u Nemačkoj se zvao Duško Tadić. Da, Duško Tadić. Jest. Duško Tadić. To je to, hvala Drago što ste nas podsjetili, ja sam prosto i zaboravila na taj slučaj. Evo, imali smo danas jednu priču o pravosuđu. Ovo je priča o kojoj ćemo tek pričati ovde na Radiju 2M. Danas smo možda samo otvorili temu na ovaj način. Svakako, moj kolega Milenković... Hvala vama na pozivu i pozdrav za vas i vaše slušalce. Hvala Stevane. Hvala i vama, poštovani slušalci, na pažnji. Ostanite uz Radio 2M sutra, dakle, emisija Horizont događaja. Evo, da najavim sad na kraju ove emisije. Krenuće od 16. časova. Moj gost sutra, gospodin Dževad Galijašević. Emisija, dakle, ne može da krene u 15 časova iz prosto tih nekih, da kažem, ne tehničkih, već realnih razloga. Gospodin Galijašević stiže u Beograd negde oko 15.30, dakle, od 16 časova sa mnom u studiju. Pričamo o Republici Srpskoj i o, vidjet ćemo, posljedicama ovog referenduma. U svakom slučaju, do sutra ostajte dobro i od 16 smo zajedno. Stevane, još jednom hvala. Nema na čemu, prijetno i vama i vašim slušateljima. Prijetan dan. Slušajte Radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije.